Dobar dan. Teo sam da vam pokažem kako ću ili kako se može na najjednostavniji način, bez ikakve neke velike tehnologije, kako se može napraviti lepo, dobro, ukusno domaće vino. I to ću sa mobilnim telefonom, ću da snimam korak po korak, pa ću lepo sve da vam objasnim. Za početak moram da kažem, naravno prvo se ide i obere se grožđe, to što se ima. Evo, ovdje mi danas imamo 28. i 29. august i grožđe je onda zrelo kad ga onako dodirnete prstom i one bobice već otpadaju. Znači onda je zrelo. Tako i kao kod jabuka. Kad uzmete malo na drvetu i onako malo zavrnuti i kad ona otpadne, onda je zrela. Tako je i otprilike sa grožđem. Tako da sam ja sad nabrao burgundca, crno vino i sad ću korak po korak da vam pokažem, s mobilnim telefonom ću da snimam sve, da vam sve objasnim kako ja to radim. Ajde krećemo. Evo, nema nešto puno, kao što vidite, ali to treba malo da se očisti, te grančice i to da vidimo lišće i to treba da se odvoji, koliko toliko. Mislim, nije strašno ako malo ostane, ali se to pre svega treba odvojiti. Idemo dalje. Pre svega nam treba jedno bure. Recimo ovako je jedno bure plastično i da to bure u poklopcu ima rupu. Sve ostalo ću vam objasniti. Sad idem prvo da donesem malo vode, kišnica iz potoka, pa ću malo to bure da ga operem, da bude čisto koliko toliko. Onda idemo dalje. Jer čistoća ipak mora biti koliko toliko higijena. Pošto je ostalo preko cijele zime, moram ga malo oprati. I ovdje već ima i paučine i svega. Donosam malo vode i sad ću ja to da operem. Ovo plastične bure, iznutra je prilično čisto, ali moram ga malo oprati. Sada ću da ga operem i onda bi ja, s ovom četkom ću da ga operem malo, samo da bude čisto, i onda bi ja stavio vinobrana unutra, jednu kesicu, pa bi ga onako malo izribao s tim vinobranom, ali pošto nemam vinobrana, našao sam neke sumporne trakice. To se to se zapali. Ta sumporna trakica, ovdje mi je grožđe, evo je ta sumporna trakica, nju zalepiš i ona dimi. I onda ona pravi sumpor, to samo radim da bi se bure iznutra dezinfikovalo, kako se to kaže. Znači da se ne bi pravili neki buđ, da se ne bi neki buđ stvorio. Ajmo krećemo. Samo malo da se izbriše, čisto je. Ima tu malo paučine i to je to. Poklopac se više prljao, sad ću poklopac. Kada ga izribam, pa ću onda dalje snimati. Poklopac malo nek se ocedi, a izburete ću ovu vodu da prospem i onda ću zapalim onu sumpornu traku, da se to malo iznutra sumporiše, da se očisti. Dobro, idemo dalje. Evo, bure sam stavio, sumpornu traku, sad ću ja to da zapalim i nek to malo dimi iznutra. Evo ga, gori, pa sam ga gurno ispod bureta, da se to malo nadimi iznutra. Kao što sam rekao, da sam malo dezinfikovao s tim dimom. Tako se to radi. Ili ima neke nepoželjne klice, i onda se, da se ne bi vino ubuđalo. Tako, nek se malo izdimi iznutra. To nisam inače nikad radio. Da sam imao vinobrana, na sobi vinobrana, nema veze. Može se i to i bez toga, ali nema veze. Sad ćemo to da uradim. I dok to ne izgore, ja ću u međuvremenu da sredim grožđe, da ga pripremim. Ajmo dalje. Znači, dok se tamo dimi, ja ću ovo malo da presortiram i ovo lišće ću da odvojim. I to je to. Tako da ću pokušati da imam što čistije grožđe. Idemo dalje. Da je vino buđavo i oštećeno, ja ga naravno vadim. To ne ide. Ovdje sam već odvojio. Evo me, odvojio sam lišće od grožđa i svu to je grančica i tako. Postoje ljudi koji, pčela me napada, postoje ljudi koji imaju mašinu za to, naravno profesionalci koji imaju jako puno grožđa, ima mašina koja to odvaja. Ja to nemam, ja to radim ručno. A šta sam hteo da kažem, šta se toga tiče, odvojio sam. Da, postoje ljudi koji peru grožđe, znači stavljaju ga velike kade s vodom da ga peru od mravi, bubica, paukova, kao što i ovdje ima, nije bitno. Ja to radim na moj način, ne perem ga, znači vino je čisto, nema grančica, nema ništa, pogledajte. I odvojio sam ga, evo ga lišće,
odvojio sam, evo kao što se vidi. E, sad idemo da vidimo šta je sa buretom, jel se tu nadimilo ili nije, i onda ćemo to grožđe u bure, i onda idemo dalje, korak po korak, kao što sam rekao, bure, ćemo da ga okrenemo, mogu samo da vam kažem da taj dim jako je oštar i jako, ovaj, jako smrdi. Evo ga, dimi se iz bureta. Ja sam inače astmatičar i ovaj, mogu da vam kažem da baš grize. Evo me, gdje smo stali? Znači, bure smo očistili, grožđe smo očistili, odvojili smo lišće i sve ostalo i sad sam stavio grožđe u plastično bure. Tu će stojati 10 dana. E, šta je ovo? Ovo su od metala, to je za mešanje farbe. S time ću sada to grožđe da ga umuljam. Cilj mi je da pucne, da se rasopa ta kožurica od bobica i da crvena boja izađe i da dobijemo crveno vino. E, to mi je cilj. Tako da sad ću to, jedno od ove dve nebitno, staviti u bušilicu i onda ću to da izmuljam i onda će to stojati od nedelju dana do 10 dana, tako nešto. Će to stojati u buretu i onda će da izađe iz kožurice, znači od ti bobica boja, da dobijemo to crveno vino što hoćemo. E, krećemo. Naoružao sam se. S tim ću sad da zamuljam vino. Znači, to samo radi kod crvenog vina. Kod belog vina se to ne radi. Belo grožđe se odmah cedi i to je to. Ovo sad moram, kao što sam rekao, da bi izašla crvena boja. E, idemo. Pošto me baterija izostavila, znači baterija se istrošila, morat ćemo to sutra ponovo. Šta da vam kažem? A ovaj, šta sam napravio? Napravio sam. Nije to još dovoljno, treba to još više da se peni. Sutra ćemo ponovo i onda to treba stoji 10 dana recimo. 7 dana, danas je subota, sljedeće subote. I onda ćemo da cedimo. E, važi. Ja ću bateriju naponiti, još jednom ću izmuljati. Ovo je inače poklopac i ovaj čep. Što bi neki ljudi rekli, nepovratni ventil. To je kad se stvaraju ovaj gasovi, fermentacija kiseline, da može iz njega da izlazi napolje. Ovdje sam sipao normalne vode, a kroz to ne mogu da uđu ni mušice, ni pčele, ni prašina, ni kiseonik, ni vazduh, ništa. Znači, samo gasovi koji se stvaraju mogu da izađu, a ništa ne može da uđe. To je izuzetno ovaj bitna stvar, o tim ćemo i kasnije pričati. E, za danas šta smo radili, obrali smo, očistili smo i malo smo uzmuljali. Nažalost, baterija malo riknula, ali ćemo to ponovo raditi i nakon nedjelju dana ja se javljam. Evo, današnji datum, za nedjelju dana ja se javljam, onda ćemo da cedimo. Ćao. Evo, prošlo je nedjelju dana, od prošle subote, nedjelju dana je grožđe stojalo, ja sam ga izmuljao, tu je u buretu, i sad ćemo da isedimo bobice. Grožđe, da ga isedimo. Ovdje je mala presa, Marko pokaži. Tu ćemo sve ručno, bez struje, da uradimo. E, ja ću ovo sad otvorim, znači nedjelju dana je stojalo, vidiš da se već malo pobelilo i počelo da radi. Sad ćemo to da cedimo. Pauza. Snimi kako ja ovo radim. Snimi u bure. Tako, vidiš, da malo uzmemo i to ćemo sad da iscedimo. Tako. To će sad već da curi. To će sad već da krene da curi. Ono što ne curi, mi ćemo ga ovaj iscediti. Marko, izvoli, što kamera ne može, pa pomiriši. Na čega miriši? Perfekt. Gdje? Evo, pokaži kako curi. I onda idemo dalje. Pauza. Drepčava krv. Pastuova krv. Ko je ovaj? Curi, curi. A nema više šta da pričam. To je to, sad curi. I ono što je ostalo ovdje gore, to ćemo da ispresamo. Da ga isedimo. Ali dok curi, curi. Sad ćemo da prikočimo. Da, ima tu još. Ekstra. Poslije ide priča dalje ćemo. I ovaj,
što brboće, očepu i tako. Mnogi kažu da je greh stavljati šećer u vino, ali ja ga ipak stavljam zbog nekoliki drugih razloga. Ja na 10 litara stavljam kilu šećera, otprilike. Možda malo manje, bolje... Oko 10%. Ma da, i to stavljam zato da bi bila još lepša bolja, još bolji ukus i da bi se to još bolje pretvorilo u alkohol. Znači, sa šećerom dobijate alkohol i što više šećera, naravno. Ja neću pravim med, nego stavljam ipak malo da to bude to kako treba. Za svaku svoju sigurnost. Znači, imat ću 30 litara vina, otprilike stavit ću 2 kile šećera. Evo, ovo je druga kila, to ću lijepo da razmiješam i to sad ide u stakleni balon koji ću da očistim, da bude čist, da ga operem i ide na stakleni balon. To je u sljedećem korak. Evo, 2 kile šećera. To je to. Da. E, ovo je samo po sebi curilo, vidi. Nismo uopšte morali da cedimo. Sad idemo pozadi, imam ovaj točir koji ima malo sito, to sam kupio za 1 euro. Sad ćemo to da sipamo u balonče. Ajmo Marko, to je moj drug Marko. Desna ruka, najbolji drugar, prijatelj. Ajmo. Ovo je špajz. Tu je balonče i sad ćemo to da sipamo. To sklonim prste, jer će mi biti samo prsti snimljeni. Evo ga Marko, krećemo. Samo polako, sipaj. Moram brzo. Da. Polako Marko, jao! Moram brzo, zato što ode dole, znaš, sliva se niz. Evo, procedura ide dalje. Marko, samo polako. Nemoj da prosipaš ni jednu kap, ej. Jel curi? Dobre. E, da napunimo lijepo balon. Ovo je bolje, ovaj nema sito. Onaj sa sitom neće da prođe. Ovdje nek prođe. Svakako to će se sve sleći dole na dno, a čisto vino ostaje gore. Staloži. Staloži će se, razbistrit će se, ali to će trajati 3 mjeseca. Najmanje 3 mjeseca čekanje traje. I zbog te fermentacije. Bravo Marko. Tako se pravi vino. Bez hemije, bez struje, bez nekih mašina. Tako mi to radimo. Bačan i Banaćan. Vojvođanski tandem. Tako je. Bravo. Idemo dalje. Marko, ovo je vinski kvasac. Uh-huh. Piše Burgund. Burgund. Okay. To je vinski kvasac za burgundac, za crveno vino, ima i za merlo i ostalo. Ta je bočica je za 50 litara. Pošto mi imamo prilike 25 litara, zamolio bi te pola bočice da naspeš u kantu. Da bi se to pomešalo. Ne, u tu kantu gdje curi, da se to što bolje promeša. E, tako. Cirka. To je taj vinski kvasac, specijalni. Koji treba da pokrene vrenje. Razumeš? Zato sam i stavio malo šećera. Sve zbog vrenja. Pazi na zube. E. I to je specijalni. To sam kupio u zadrugi za vinare. Evo da odvrnem. Vinograđanske zadruge. Ajde, možeš ti to. Polomit ću ovo. Čep. Pošto sam počeo da me krcka čep. Znači Marko, pola te flaše, flašice roknje unutra. Otprilike. Pola. Odok. E, dobar. Dobar, hvala. To je taj vinski kvasac. Još jednom da kažem koje treba da pokrene vrenje. I to vrenje će trajati 3 mjeseca. E, balonče se puni i onda ćemo još da pokažemo kako ćemo dalje. Ajmo da radimo. Ovo sam sklopio presu i sad polako pritiskam, dajem pritisak i onda isto curi. Boga mi bit će jedan 30 litara vina, odlično. Kad se ovako stisne, onda je isceđeno, baš dobro. Da bi sad završili, ovo smo sve malo oprali, očistili, da bi sad samo završio ovaj video, vino je ovdje. Mislio sam da će biti manje, da će biti 15 litara, međutim ovdje ima više, ima oko 20, možda i 25. Nema veze, ovo sam ja sve napisao prošle godine, sad imamo 2020.
Pa ću ponovo napisati, ovo je čep koji se stavlja što brboće. Znači gasovi, fermentacija, pretvaranje šećera u alkohol, gasovi izlaze napolje, a ne može da uđu mušice, bubice, kiseonik, da bi se pokvarilo, uskisnulo, ne može se desi. Obavezan je ovaj čep, bez njega ne može ništa. Znači, ovo je isjeđeno, kvasac je stavljen, šećer je stavljen. I završeno, bit će još snimaka kad vrenje krene, kad bude brbočalo, pokazivat ću vam. I za 3 mjeseca kad se bude pakovalo u flaše i kad ga budemo pili, to je to. Toliko crveno vino. E, sad kreće sljedeći film kako se pravi epler. Epler, vino od jabuka, sad ćemo da ga cedimo. Aj, čao. Evo da vam se javim, juče smo to sve iscedili i stavili u balone. Evo da vam se pohvalim, vrenje je već krenulo. Znači, juče smo ga stavili, iscedili, vrenje je već krenulo. Kako to izgleda, sad ću da vam pokažem da vidite. Čekaj. Sad će da brboće. E, mislim da se vidlo. To će sad još zaukavati, to će biti još i peniće i šta ja znam. To je taj proces kad se ovaj šećer taj ovaj pretvara u alkohol. Da. A sad ću još nešto da vam pokažem. E, ovo sam našao u šupi iz stari dana. Znači, ko nema taj čep da brboće, kog nema da ga kupi ili ko nema para ili ko negdje stanuje gdje nema to da se nabavi, jednostavno uzmete ovako crijevo, savijete ga i gurnete ga u čep. Čvrsto. I naspete vode, da bude u ovoj krivini, znači voda. I isto s time imate taj zatvoreni sistem, znači tu je voda i tu ne može ništa da ulazi kroz tu vodu. A kroz crijevo naravno mogu gasovi da izlaze. Tako sam ja radio još kad sam počeo, prije 14-15 godina. Među ostalom, na YouTube ima jedan video kad sam pravio jabukovo vino, 2009. godine, kad sam pravio jabukovo vino. I ovaj, onda sam nisam imao ni presu, onda smo cedili kroz majicu, kroz neku belu majicu smo ovaj, cedili. I onda sam, ne znam nija koliko, 50-70 litara, ima baš snimak, baš sam gledao ovih dana, ovaj, pošto planiram i ovo sad sve da prikažem, da posle stavim na YouTube, sam vidio da sam pre 9 godina isto nešto snimio i ostavio. Tako da, mislim, snimak je očajan, mutan, ovo ono, to nije bila HD varijanta. Čak, ne znam, čak da sam imao i mobilni, onda nemam pojma. Imao sam valjda prije 9 godina. Nebitno, neću puno da pričam. Znači, ko nema, može ovako da napravi. Ok, aj, čao.